Шалом и добродошли на Via Rafta Israel, еврейска фраза која значи «Воли Израел». Надамо се да ќете остати са нама наредних 30 минута док наш учител доктор Барух дели своја експозиционно научавање из Библије. Доктор Барух е главни професор на Зера Авраам институту базиран у Израелу. Иако су сви курсеви поучавани на еврејском језику, доктор Барух е среќен што ову неделњу лекцију може да подели са вама на вашем језику. Да би сазнали више о нашем раду, посетите нас на наш веб-сајт loveisrael.org. Да, једна реч loveisrael.org. А сада, ево доктора Баруха са данашњом лекцијом. Постоји врло честа грешка коју многи верници праве. А то је у вези са Богом. А шта је то? Покушавамо да предвидимо шта ће Бог мислити и шта ће Бог учинити. И по тим мислим на ово. Покушавамо да му представимо своје мисли и то шта бисмо ми учинили и шта бисмо ми мислили да је добро. А проблем је у овоме, кад год приступимо Богу у складу са својим мислима, бит ћемо далеко од њега. Зашто? Јер Свето писмо каже да његови мисли нису наши мисли. Његови путеви нису наши путеви. Дакле, уколико своје разумевање Бога не заснујемо на тексту, на писму, увек ћемо гледати у Бога, верујући у ствари о њему које нису тачне. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelje po Marku, 6. poglavlje. Evanđelje po Marku, poglavlje 6. Glavni lik u ovom odlomku je Jovan Krstitelj. Iz drugih mesta u pismu znamo da je Jovan bio pobožan čovek. Mesija je rekao za njega, za sve one koji su rođeni od žene, koji se rađaju na prirodan način, a ne kroz devičinsko rođenje kao što je Mesija, Jovan je bio najbolji. Zašto? Pošto je shvatio ozbiljno Torat Moše, to jest Mojsijev zakon. I vidimo danas, vidjet ćemo kako je bilo u prošlosti i kako će biti u budućnosti, posebno u hiljadugodišnjem carstvu. Da je Torat Moše ili Mojsijev zakon temelj ako želimo da budemo ugodni Bogu i razumemo stvari Božije. Sad prva osoba koju ćemo da razgovaramo je kralj Irod. Vidjet ćemo da mu je zbog sebičnosti promaklo Božija stvar ili Božje stvari. Jedna od svrhi je prema rabinima Tore da nas ona uči kako da ne budemo sebični, kako da ne mislimo na naš način, već na Božiji način. Započnimo knjigu iz Evanđelja po Marku, zapravo 6. poglavlje, 14. stih. I car Irod je čuo. Šta je čuo? Piše, i došlo je do njegovog imena ime Mesije. To jest, njegovo ime je manifestovano. To je idiom i ono što nam govori da je Mesija Ješua postao veoma popular. Njegova reputacija je rasla, svi su govorili o njemu. I rekao je da je njegov kralj, to jest kralj Irod rekao je da je Jovan Krstitelj vaskrsno iz mrtvih. Sad je tema ono što Mesija Jošua radi. Ali Irod još uvijek razmišlja o Jovanu Krstitelju. Vidjet ćemo zašto za nekoliko minuta. A ono što on govori o njemu je veoma važno. Znamo da Mesijin ugled nije zbog onoga što je sam govorio, već i zbog ovih silnih dela, tih čuda, znakova. Irod je obraćao pažnju na njih i rekao je da se to radi zbog toga. Zbog čega? Na račun toga što je Jovan ustao iz mrtvih. Dakle, još jednom je, skoro i vidjet ćemo ovo, on je bukvalno opsedu Jovanom. A sada drugi ljudi razmišljali su u nekim drugim mislima po pitanju Ješue, mislili su, kako kaže u sljedećem stihu, rekli su možda Ješua Ilije, zašto Ilije? Pa biblijski znamo da će Ilija doći pre uspostavljanja carstva. A u to vreme se događalo neko mesijansko iščekivanje. Tako bi naravno neki ljudi razmišljali o Iliji i tom obećanju o njegovom povratku. Drugi su govorili pa on je prorok poput jednog od proroka, ali opet Irod je ostao pri svom zaključku i kaže da je ta silna dela činio ko? Kaže da ih je činio Jovan, kome je odrubio glavu. Sad vidimo nešto.
Vidimo da je Jovan mrtav i da mu je odsečena glava i da mu je zapravo Irod odrubio glavu. A možda je jedan od razloga što je bio toliko opsednut njime zato što je imao grižu savest, kako je i trebalo da ima. Nije razmišljao u skladu sa Božjim stvarima, već je razmišljao o sebi, kako ćemo to i videti. Pređemo na 17. stih. Jer je taj isti Irod poslao i uhvatio Jovana, svezao ga u zatvor zbog Herodijade. Sad, ko je sada Herodijada? Pa ona je bila žena Filipa, brata kralja Iroda. Sada se oženio njegovom, to jest bratovom suprugom, nakon razvoda. Sad se postavlja pitanje, da li je to dozvoljeno? Očigledno moramo da se setimo da kralj Irod nije bio Jevrejin prema svom nasleđu rođenja. Na drugom mestu saznajemo da je on Edomak, to jest iz Edoma, neprijatelj naroda Božijeg, ali da bi osigurao svoj položaj kralja u Judeji, prešao je u judeizam, ali samo u sebične stvari. Sada je jedna vrlo važna istina, to jest ključ obraćenja, preuzimanje poruke Tore, afiniteta i posvećenosti i poštovanja Tore. To nije bio kralj Irod. On to nije učinio, on je učinio to iz sebičnih političkih razloga i zato mu Božja reč nije bila mnogo važna. Jedno od pitanja koje sebi veoma neprekidno moramo postaviti je da li je nama važna Božja reč, cela Božja reč. Mnogi ljudi žele da istaknu Novi Zavet u odnosu na Stari Zavet, ali mi moramo da razumemo da je to jedna knjiga. To je otkrivenje celo Boga, sve je nadahnuto Svetim Duhom. Tako i u ovom svetom pismu, to je stihovima, čitamo da je car Irod koji je ugrabio Jovana i strpao ga u zatvor. Zašto? Jer je nešto rekao. Sredinom 17. stiha čitamo, jer je za ženu uzeo Irodijadu, ženu svoga brata. Oženio se s njom. A Jovan je rekao u 18. stihu, jer Jovan je rekao da to nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno. I rekao je Irodu, to nije dozvoljeno, nije po zakonu. I to je važno. Nije po zakonu da ti ima ženu svoga brata. Sad, važno je, jer ne govori o svojim stavovima, utiscima i načinu na koji Jovan donosi odluke, kaže da to nije po zakonu. Doslovno nije prema Tori. Dakle, nije davao svoje mišljenje, davao je istinu o Bogu. I to je važno. Za nekoliko minuta saznaćemo da je Jovan bio pobožan i pravedan čovek. Zašto? Ne znači da je bio bez greha. Svi ljudi nisu uspjeli da, to jest, svi su, nisu ispunili slavu Božiju, ali Jovan je bio neko koji je imao izraz pravednog čoveka i donosi neko ko primenjuje, dolazi neko ko primenjuje Toru koji hoda u skladu sa otkrivenjem Boga. Pa mu reče Jovan, nije dozvoljeno. Kakvi su rezultati? Pa kad nastavimo da čitamo u 19. stihu, ali to je u vezi sa Božijim zakonom. Postojao je neko ko je imao drugačije mišljenje. A ko je to bio? To je bila Herodijada. Ali Herodijada ili Irodijada, ona se uvredila zbog njega. Zašto? Zato što nije bio njegov zakon. Jovano bio je, bila je Tora, ali ona je čula da je to on rekao. I šta je želela da uradi? Kaže, uvredila ga. Bila je uvređena od njega i želela je da ga ubije. Ali nije bila u mogućnosti. Zašto? Zato što Irod ne bi dozvolio. Pogledajmo 12. stih, već smo na njega aludirali. Jer se Irod plašio Jovana, videći da je on pravedan i dobar čovek, i rečju i u delima. Sada čitamo dalje. U 20. stihu nam govori da je držao Jovana, gde ga je držao, tamo gde nam je već rečeno, vezao ga i strpao u zatvor. I često ga je čuo i činio je mnoge stvari. Na šta se ovo odnosi je zapravo ovo. Jovan je imao moćan uticaj u Judeji i celom Izraelu. Ranije smo u Evanđelju čitali da je sav Jerusalim, Judeja i druga mesta dolazili do Jovana da ih potopi. Potapanje, pokajanje ili krštenje. To je Jovan okretao ljude prema Bogu.
prilično važna stvar. I zbog jedne male zapovesti u Tori, o braku, šta se dešava? On je bačen u zatvor. Sad ne bi bilo imalo više smisla za njega samo da kaže u redu. Možeš se oženiti njom i na taj način je mogao nastaviti sa svojim radom i okretati sve više ljude ka Bogu i dovodeći ih do pokajanja. Iz ljudskog stanovišta rekli bismo da, ali naše ljudsko stanovište nikada nije istina o Bogu. Boga brine svetost i svetost uključuje sve aspekte. Dakle, Jovan je zauzeo stav i stavljen je u zatvor, a vidjet ćemo zbog tog stava je zapravo čak i ubijen. To sada nije teologija mnogih ljudi. Mislite, ako hodamo s Bogom, pokoravamo mu se, zauzimamo stav i govorimo njegovu istinu, da bi me to možda moglo koštati života? Jeste, apsolutno. Zapravo to se događa i danas u mnogim zemljama i to će se događati širom sveta u posljednjim danima. Kada ljudi zauzmu stav za istinu, oni će patiti u ovom dobu, ali u budućem dobu bit će blagosloveni. I to zaista dovodi do pitanja šta nam je važnije, ovo doba ili doba koje dolazi. Sad nastavimo sa našim proučavanjem. Vidimo da ga je zadržao i da ga je čuo, jer je učinio mnogo stvari i rado ga je čuo, slušao. A to zvuči suvišno. Čuo je da je uradio mnoge stvari i rado ga je slušao. Ali, ako na engleski jezik možete da prevedete samo na biblijski jezik, postoji vrlo važna razlika. Prvi put kada se koristi ta fraza čuo ga je reč in the eris, to jest nečujno, što znači to je perspektiva celine. To jest, Herod je čuo sve stvari što je on govorio, ali na kraju se menja, što znači da ga je slušao, ali je došlo do tačke kada šta? Kada je prestao da sluša. Zašto? To ćemo vidjeti u ovom posljednjem odeljku ovog dela Svetog pisma. Pređemo na 21. stih. Ovdje čitamo, i nastupao je dan dobre sezone. Dakle, to je izraz za Irodovog stanovišta i dobrog vremena. Zašto? Pa nastavimo da čitamo i otkrivamo da mu je rođendan. Šta je on radio? Napravio je veliko slavlje ili banket za svoj rođendan. Sad, ono što želim da vidite pre nego što ćemo da pogledamo, želim da vidite da postoje mnogo sličnosti između ovog posljednjeg dela koji ćemo danas gledati i knjige pod nazivom Ester ili Estira. Vidjet ćemo mnoge iste stvari koje su se dogodile u knjizi Estiri da bi nam pomogli da razumemo pravilno protumačenje ovog odlomka. I vidimo da u knjizi Estiri u ovom odlomku postoji car i car će doneti pogrešnu odluku, motivisat će ga pogrešan niz faktora. Dakle, jedno od pitanja koje bismo sebi postavili da je jednostavno ovo. Šta nas motiviš? Naše želje, našu volju, naši planovi, ciljevi ili istina iz Biblije? Tako često ljudi kažu, ne znam šta da radim sa životom. Da li da se prihvatim ovog posla, da li da se preselim u ovaj grad, da li da se oženim ovom ženom, tim čovjekom, šta da radim? A oni se mogu moliti i kažu, molio sam se i Bog ćuti. I bit će, zašto? Jer ako želimo uputstva iz Svetog pisma, ako želimo čuti Boga, ono što treba da uradimo je da počnemo da sprovodimo Božiju reč u delo. A kada verno izvršavamo reč Božiju, Bog će usmeriti naše korake. Otvorit će vrata, zatvoriti vrata, kretat će se u našem životu. Pa, gledamo ovdje i car Irod nije razmišljao o svojoj administraciji, nije razmišljao o tome da šta će Bog učiniti. Nije razmišljao o tome da će radosnoj zabavi na svoj rođendan. To je značajno. Zašto? Jer je želeo da proslavi svoj život. Želeo je da razmišlja o sebi, a ne o tome šta bi trebalo da radi sa tim životom. Pa pogledajmo šta se dogodilo u 21. stihu. Došao je dan dobre sezone, doba kada je Irod priredio slavlje zbog svog rođendana za,
za velike, to su zapravo njegovi velikani i u njegovoj administraciji, njegove vođe koje su vođe vladale nad hiljadama i za prve je to bilo glavnog vođe i takođe u Galileji. Dakle, događa se onaj sjajeni banket ili slavlje i 22. stih kaže: I ista žena, Herodija, ona imala ćerku. Možemo da pročitamo u 22. stihu da je ova Herodijina ćerka ušla. A šta je učinila? Ušla je i zaplesala. Sad, verovatno je pozvana da to učini. Mislim, tamo se ništa ne bi dogodilo bez odobrenja cara. Bez da je kralj to orkestrirao. Ono što želim da vidite je da je vrlo slično onome što se dogodilo u Šušan, glavnom gradu Perzije, pre mnogo, mnogo godina, kada je kralj Ahasver tražio da njegova supruga dođe i pokaže svoju lepotu. To se ovde dešava. Ova mlada žena, a mi vidimo da je mlada žena, jer će dva puta upotrebiti reč koja će opisati nju, a reč znači vrlo mladu ženu u adolescentnim godinama, možda 14, 15, 16 godina, ne govori o odrasloj ženi. Ovo je kćer Herodijade, pa ona dolazi i igra ples. Sad, na isti način na koji je taj kralj Ahasver želeo da pokaže lepotu Vašti, svoje žene, iz svih ovih sličnosti smo zaključili da je plesala na način koji nije bio vrlo skroman. I u istom odlomku piše, zbog njenog plesa stoji da je to bilo drago kralju Irodu. Pitam se da li to bilo ugodno Bogu. Bilo je ugodno i onima koji su bili zavaljeni, to su oni koji su bili na večeri, gosti. A kralj reče devojci, ovoj mladoj devojci, šta god želiš, traži od mene i daću ti. To je prilično dramatično i mislim da to nešto dokazuje. Mislim da to pokazuje da muškarci često čine vrlo glupe stvari kada dođu u kontakt sa prelepom ženom. Ovdje je kralj spreman da se odrekne polovine svog carstva, kao što ćemo vidjeti, kako bi se samo dopao i pokazao pred ovom mladom damom. Sad opet ovdje. Jedna od stvari koju bismo trebali vidjeti je da ova žena očigledno nije plesala, ples nije skromnost. I kada pogledamo u Novi Savez, ono što vidimo u Novi Zavet je da lepota žene ne potiče od njenog spoljašnjeg izgleda, već od njene vere, njene skromnosti, njene mudrosti, njenih dobrih dela, ali ovo sigurno nije bio slučaj. Ono o čemu nas uči ovdje je da uči nas kako je Irod imao jedan set merila, jedan skup ciljeva, a Bog je imao nešto sasvim drugačije. Pitanje koje bismo trebali postaviti svaki dan je: da li su moji ciljevi, da li su moji standardni i Božji standardi? Da li su stvari koje kažem, ne onima koje Bog kaže, ne i stvari sa kojima se slažem, da su to stvari sa kojima se i Bog slaže? Pogledajte ponovo, otkrivamo da je on postavio ovo pitanje. Pitajte me šta god želi, to jest pitaj, traži od mene šta god želiš i daću ti do pola carstva. Zamislite da ste vi tamo, kako biste se osjećali? Rekli biste, wow, ovaj čovjek daje takvu izjavu, mislim, platiti puno je obično pitanje ponosa. Neko pokazuje novac jer razmišlja o sebi i upravo je to, misli mnogo o sebi i to je Irod i radio. A kada pomislimo na sebe, a ne na Boga, šta će se desiti? Bićemo lak plen neprijatelj. I to je zapravo ovo. Kada razmišljamo o sebi, to što nas čini važnim, to što nas čini srećnim ili zbog čega se osjećamo dobro o sebi, kada se tako ponašamo, to je poziv neprijatelju da postavi uporište u našem životu. Ili može početi da manipuliše nama i okreće nas u pravcima u kojima bi hteo da idemo i radimo stvari koje bi on hteo da radimo umjesto Božije volje. Pogledajte ponovo šta piše. On je dva puta pitao sve do pola mog carstva. A ona je izlašla i rekla mu, šta da pitam, pitala je majku. I ona je odgovorila. Šta je ona odgovorila? Želi glavu Jovana Krstitelja. Sad, zamislite. Možete imati bilo koju materijalnu stvar, bogatstvo, bilo šta, a šta ona želi?
Ona je toliko incest u istini Božiji da želi da ubije Božijeg proroka. To sada nema smisla. Mislim, to je još zahtev, loš zahtev, nije finansijski pametno, ali zašto je to učinila? Jer je Jovan bio toliko važan u Božijim planovima. Irodijadi to nije bilo važno koju je zapravo koristio, nju je koristio Satana. Sada Sotonin uspeh na kraju neće ometati ispunjenje Božje volje, ali očituje greh u našem životu. Oni pokazuju buntovnost u našem životu. Pogledajte ponovo stih 25. I ona odmah uđe žurno i reče kralju: molim i želim da u ovom trenutku, šta? Da mi se donese na poslužovniku glava Jovana Krstitelja. Sad mislim da je sigurno reći da sve stvari koje bi kralj Irod mogao očekivati da će ga pitati ili tražiti od njega, očigledno nije bilo ono što je on mislio da će pitati. I to nam govori, ne možemo predvideti šta će se dogoditi ako ne koračamo sa Bogom. Osim ako ne čujemo njegovu reč, osim ako svoj život i svoje stavove ne zasnivamo na istinama Boga. Tako ova mlada dama u koju, koja je ušla i smelo žurno kaže: daj mi na poslužovniku glavu Jovana Krstitelja, stih 26, i car se rastuži. Sad je vrlo zanimljivo, jer kroz čitav ovaj odlomak vidimo ne samo na početku, a trenutno i ovaj poem kralj, češće nego kad se govori o Irodu, to je samo ime Irod. Ali sada želimo da vidimo da, da ovom čoveku, koji je vrhovni autoritet, čiji je rođendan, radi stvari kako bi se osjećao dobro, sve je u vezi njega, a kad krenemo za našim strastima svoga srca, dozvolite mi da kažem, kada sledimo požude svog tela, ista stvar. Kada to učinimo, na kraju ćemo biti poput ovog kralja. Moćan je, ima autoritet, ali na kraju nam govori da je bio jako tužan. Zašto? Što je ušla i rekla je: daj mi glavu Jovana Krstitelja na poslužovniku. I kralj se rastužio zbog svoje zakletve. Zbog čega? Zbog onih koji su sedeli s njim. Ovo nam govori da je prolaz uključen tamo gde su oni gledali, da dao je svoju reč, da je ovo hvalisavo obećanje bilo urađeno, i pitate se šta, i pitao je: šta god želiš, nema nikakvih ograničenja, čak i do pola mog carstva. On se zakleo da će to učiniti. I šta se sad dešava? Pa vidi sve one ljude naokolo, hoće li on održati svoju reč? Da li će ispoštovati svoju zakletvu? I tu je problem. Bio je više zabrinut za svoju reč nego za Božju reč. Dozvolite mi da kažem drugačije, više se brinuo za sebe nego za Boga. Kada god je to naš mentalitet, kad god tako mislimo, opet ćemo biti plen neprijatelja i on će moći da nas koristi za izvršenje njegovih zlih dela, a ne za Božje zapovesti. Zbog ove situacije šta je uradio? 27. stih. I odmah car posla pogubitelja i zapovedio mu da donese glavu. A to je glava Jovana Krstitelja. I ovaj je otišao i uradio je nešto. Odsekao mu je glavu, obezglavio je Jovana u zatvoru. Jovan bio je u zatvoru nekoliko meseci. Zašto? Jednostavno zato što je rekao istinu. Nije ti dozvoljeno da se ženiš ovom ženom. Sada ne čujemo puno o tome danas među sveštenstvom. Takozvanim Božijim ljudima, oni imaju tendenciju da budu vrlo prevrtljivi u vezi sa brakom. Oh, može bi imali savete, ali kada je neko posljednji put rekao: živo govoreći, nije dozvoljeno da se venčate sa ovim čovjekom, sa ovom ženom. To je protiv Božije reči. Mislimo da će savjetovanje rešiti sve, ali znate šta? Neće prevazići kršenje Božije reči. Dakle, Jovan
Ovaj veliki čovjek bio je u zatvoru nekoliko mjeseci zbog pravednog stava u vezi sa brakom. A Jovan, ovaj sjajni vođa, mislim da nam to nešto govori. Govori nam koliko je važan brak za Boga, koji se vrši na Božji način prema njegovim zapovestima. I 28. stih, i njegova glava, znači Jovanova glava, donešena je na poslužovnik ovoj mladoj devojci i ona je dala svoje majci. Šta se dešava? Pa sada čitamo u završnom stihu, proučit ćemo stih 29. I kada učenici, njegove učenici, sad ne govorimo o učenicima Mesije Ješue, govorimo o učenicima Jovana Krstitelja, kada su čuli da je ubijen, čuli su šta se dogodilo, otišli su i učinili nešto. Otišli su i podigli njegovo telo. Nemojte da propustite ovo. Jezik pisma je toliko važan, njegovo telo je bilo podignuto. Mogla je samo reći da su ga ukopali, odveli, ali nije. Bukvalno kaže da su ga podigli. Zašto? Pa to je predznak vaskrsenja. I to je naglasak na budućem dobu. A to je Jovan. Jovan nije bio umotan u ovaj svet, već u budući svet. To je ono što je u vezi čega je on bio strastven. Dakle, ovdje čitamo. I njegovi učenici su došli i podigli su telo njegovo i postavili ga u grob. Jovan je bio mlad. U to vrijeme je vjerojatno imao samo 30 godina. Nije dugo živeo. Ali živeo je verno. Nije imao mnogo posjeda, ali imao je mnogo dobrih dela. Ne možete uzeti to imanje u buduće doba preneti, ali možete uzeti to ta dobra dela. A ono što će uraditi je da će dobiti nagrad kako biste mogli da obožavate i poštujete i dajete slavu Mesiji, ne samo za jednu sezonu, ne samo za jedan život koji bi mogao biti 70 ili 80 godina, ali u carstvu, to je večno. Da ćemo kroz našu vernost, kada ozbiljno shvatimo reč Božiju, pomazanu duhom moći da uzvisimo svog nebeskog Oca. Da hvalimo našeg otkupitelja Mesiju Ješu u celu večnost. Kada šta radimo? Kada pokažemo posvećenost istini, a ne sebi. I to je zaista diskusija koju zaista moramo voditi sa sami sobom. Svaki dan, gde hodam, na kom putu koji vodi mojim željama ili na putevima koji vode ispunjenju Božije reči, njegovih zapovesti i njegove volje. On postavlja tu odluku pred nas, ali mi sami moramo da donesemo tu odluku. Završit ću sa ovim. Jedna od najmoćnijih stvari koje je Bog dao je moć slobodne volje, izbor. Moja molitva je da bismo i ti i ja iskoristili u Božiju slavu. Do sljedećeg puta, hvala vam na slušanju. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sljedeće nedjelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.